Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus jutros je Jadranka Janković, urednik i novinar emisije Blagovestnik koja je emitovana na televiziji Valjevo Plus. Bila je neka letnja pauza, pa naravno u narednom periodu, u jesenjem periodu, sledi nastavak te emisije. Tim povodom ona je i gost u studiju televizije Valjevo Plus. Dobro jutro i dobrodošla u studiju televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, pomaže Bog, bolje vas našla. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Evo, ja sam na ti, s obzirom da smo kolege. U ovom prethodnom periodu već je bilo emisija, gledaoci su se upoznali uglavnom sa gostima i sa sadržajem tih emisija, ali evo, nije na odmet i da ih za one koji su možda tek odnedavno gledaoci televizije Valjevo Plus, da ih upoznamo šta se sve, ko su sve bili gosti u tim emisijama i o čemu zapravo te emisije govore. Evo, ja ću pokušati da napravim kratku retrospektivu, razume se, uz bojazan da slučajno neku temu ili nekog od gostiju ne zaboravim. Naravno, velika nam je čast i radost bila svima što je prvo izdanje emisije. Tema su bili mediji i njihova uloga u propovedi reči Božije u društvu u kojem mi živimo i o tome nam je zaista izvanredno, nadahnuto i veoma mudro, kako samo on tu me zaista govorio naš preosvećeni Vladika Milutin, sa čijim blagoslovom se ova emisija i radi. Tako da, dakle, Vladika je otvorio tu prvu sezonu emisije Blagovesnik, nastavio arhimandrit dr. Nikodim Bogosavljević, nastojatelj manastira Ribnica, zatim Mati Irina, nastojateljica manastira Grabovac, nam je pričala o životu u sestrinskoj nam pravoslavnoj grčkoj crkvi, potom arhimandrit Mihajlo Biković, starešina manastira Jovanja, nam je govorio o svetoj tajni pokajanja. Takođe, svoje iskustvo življenja u veri sa nama su podelili i dvoje blagočestivih hrišćana, Mirjana, doktor Nebojša Pakević, specijalista urologije, zaposlen u zdravstvenom centru u Valjevu, i gospodin Milan Simić, po struci profesor francuskog jezika, a naravno široj javnosti već 15 godina poznat kao jedan društveno-politički delatnik, ako mogu to tako da kažem. Danas je zamenik predsednika opštine Osečina. Zatim, u okviru emisije Blagovesni, govorili smo, razume se, i o humanitarnoj akciji eparhije Valjevske, koja je realizovana tokom maja i juna meseca, imajući u vidu sve ono što nam se tada dogodilo. O tome nam je govorio protojeri Stavrofor Dragan Aleksić, doskorašnji starešina Hrama Pokrova Presvete Bogorodice u Valjevu. Zatim, jedna izuzetna emisija, tema je bila Živeti hrišćanski u savremenom svetu, i tu temu sa nama je otvorio protonamesnik Aleksandar Vučaj, paroh druge Obrenovačke parohije. Zatim, tema porodica, svevremeno aktualna zaista za mnoge i humanističke nauke, a razume se i za život u crkvi. O tome nam je divno pričao sveštenik Dejan Tripković. Takođe, otvorili smo i temu veronauke, njenog značaja u vaspitanju novih naraštaja pravoslavnih hrišćana na prostorima na kojima mi živimo, i o tome je govorio protojerej Milan Ristivojčević, sveštenik iz Uba. Ja mislim da je ovde spisak konačan, nisam sigurna, neka mi oproste gosti koje možda nisam pomenula, ali svakako biće prilike, prosto jer sada kada počinjemo novi ciklus, otvarat ćemo nove teme i svakako sa gostima koje sam pomenula ćemo se i dalje viđati. Evo, znači da će i neki od njih biti i ponovni gosti, ali u ovom narednom periodu tema ima dosta, i naravno za one ljude koji interesuju takve teme, svakako bi bilo lepo da najavimo bar neke od njih u ovom narednom periodu.
Pa evo, ja ću najaviti prvu temu koja sledi, evo već sada u subotu, govorit ćemo o našoj omladini. Dakle, malo pre sam pomenula događaje tokom ovog proleća, koji su zaista u svima nama pobudili mnogo toga i negde koji su bili svojevrstan ispit i naše ljudskosti i naše solidarnosti, sastradalnosti, kako mi u pravoslavnoj terminologiji volimo da kažemo, i nekako čini nam se svima da se naša omladina koju smo skloni katkad da ponešto i zamerimo, nekad razume se s razlogom, nekada i bez razloga, da je pokazala ono najlepše, zaista ono na što svi možemo biti ponosni, tim pre što, razume se, to na tim ljudima će i ostati i ova zemlja i sve ono što nam svima pripada, i o tome će nam govoriti đakon Darko Đurđević, sekretar episkopa Valjevskog, jedan od sekretara episkopa Valjevskog, da budem precizna, koji je svojevremeno radio kao veroučitelj. Pored toga, on je i inspektor za veronauku u valjevskim namesništvima. Onako, jedan izuzetan sagovornik za mnoge teme, a za ovu čini mi se onako naročito. Dalje, to će svakako biti teme aktualne u savremenom životu, u vremenu u kojem mi živimo, posmatrane, razume se, kroz tu vizuru hrišćanske vere i nauke. Pa o tom potom, kažem, da ne otkrivamo mnogo. Ja verujem da će naši gledaoci, svako razume se prema onome što želi da čuje, što ga zanima, naći razlog da budu uz televiziju Valjevo Plus svake subote od 20:30, od 20 časova do 20:30. I evo, ovo je prilika možda i za pitanje da li je nakon emitovanja tih emisija, da li ste vi imali neku povratnu informaciju o tome kako su ljudi odreagovali na sve to što, o čemu ste pričali? Jesam, hvala Bogu, zaista to je naročito onako, naročito primetno na bogosluženjima, pa onako kada se liturgija završi i kada dosta onako nekih ljudi koje, kako ih rekla, znam iz viđenja ili koje jednostavno tu vidim na tim sabranjima, koji su prilazili i čestitali, i sad, razume se, svako ima i neki svoj predlog za gosta i već temu koju ceni da bi u datom trenutku mogla biti obrađena, što je, razume se, lepo prosto, jer, dakle, nisu pasivni gledaoci, to su gledaoci koji istinski slušaju tu reč, što je svima nama, razume se, i cilj. Tako da možemo stvarno, sada kad smo podvukli crtu tokom letnje pauze, zaista možemo da budemo zadovoljni na koji način je odjeknula emisija Blagovestnik. Da slučajno zaboravim da kažem ime emisije, dao je protođakon Slobodan Aleksić, direktor Radija Istočnik, Radija Eparhije Valjevske, koji takođe radi sa blagoslovom našeg vladike, kao i sve, razume se, u produkciji informativne službe Eparhije. Tako da ono što je zaista jako, jako dobro, da su to gledaoci koji su u pravom smislu reči konzumenti tog programa, koji zaista imaju i utisak, imaju i neka nova saznanja uz pomoć onog što naši gosti predoče, i verujem da će tako biti i u buduće, jer prosto ova letnja pauza i ti komentari koje smo mogli da čujemo nam govore da je tako nešto potrebno nastaviti što pre. Kada pozovete ljude koji su van crkve da vam budu gosti u emisiji da govore o ovim temama, kakve su bile njihove reakcije, uopšte kako ste izabrali ove goste koje ste pomenuli malo pre? Malo ću samo da korigujem vaše pitanje. Ti ljudi nisu van crkve, oni samo nisu klirici, dakle oni su samo mirjani, ali oni u crkvi žive i zaista vrlo su redovni, su na bogosluženjima. Konkretno dr. Nebojša Pakević je nosilac i podjakonskog čina, što je nešto najviše što može dobiti mirjanin, razume se, čovjek koji živi u svetu. Ono što je specifično kada su u pitanju iskustva tih ljudi, čini mi se zaista da njihova reč odjekne na onaj način na koji
možda ne može sveštenička, prosto jer oni pokazuju da se može biti svedok, da se može biti zaista svedok vere Hristove, a i propovedati reč Božija ličnim primerom, što je možda, da kažem, negde uočljivije, možda više onako emotivno dotakne gledaoca, jer prosto kada je neko sveštenik, sveštenomonah, od njega se očekuje da propoveda reč Božiju i prosto nekako to prirodno ide uz njegov životni izbor, ali kada imate čoveka koji se bavi jednom sasvim drugom profesijom, a istovremeno to radi, to je onako nešto zaista vredno svake pažnje. A što se tiče odabir gostiju je takođe načinio naš prosvećeni vladika Milutin. Dakle, svi gosti su tu njegovim blagoslovom i za sada se stvarno sve pokazalo da su izbori bili odlični. Vi prisustvujete istovremeno i tribinama koje se organizuju u okviru odašnje crkve, crkava zapravo. I da li ima možda povećanog interesovanja vremenom, da li to interesovanje raste ili ono poslednjih godina identično, mislim, odnosno stagnira broj posetilaca, kako se vama čini? Slava Bogu, raste, zaista. I ovo stvarno govorim kao neko ko je pre svega redovan posetilac tribina. Evo, već 5 godina za redom traje ciklus tribina Pravoslavlje i mladi, koji je stvarno ugostio najeminentnija imena naše duhovnosti, naše nauke, naše kulture, javnog života, načelno govoreći. I ono što stvarno primećujem, da taj broj ljudi je iz tribine u tribinu sve veći, a što je jako važno, mladih ljudi, jer prosto taj ciklus i nosi naziv Pravoslavlje mladi i pre svega ima za cilj da se obrati mladim ljudima. Osim ciklusa Pravoslavlje mladi, tu je i ciklus tribina u duhovnoj biblioteci manastira Ćelija, koji takođe beleži izvanrednu posećenost, a od nedavno, tokom leta, je i ciklus tribina Živa reč Pokrovskog blagovesnika, koji je u porti Hrama Pokrova Presvete Bogorodice pri ređuje uredništvo časopisa Pokrovski blagovesnik. Osnovna zamisa od tih tribina bila je da se u pauzi između vaskršnjeg broja časopisa Pokrovski blagovesnik i broja koji će uslediti u oči hramovne slave Pokrova Bogorodičinog, to je 14. oktobar, da se zapravo na taj način komunicira sa vernim narodom. I ono što je to, kaže, jako dobro, imajući u vidu činjenicu da su leti ljudi na godišnjim odmorima, da je često i vruće, pa i ne vole mnogo da izlaze napolje u tom nekom terminu u kome su se tribine dešavale. Posećenost je zaista bila za svaku pohvalu, što će reći da zaista ljudi imaju potrebu da čuju reč Božju, jer prosto kada se dogode neke društvene turbulencije, a mi smo nažalost već 20 godina bili veoma plodno tle za raznorazna društvena i previranja i onako neka osjećanja koja u ljudima, kako bi rekla, pobuđuju potrebu za nekom novom nadom, za nekom utehom, za nekim ohrabrenjem, a zaista tu su duhovna lica onako najpozvanija da govore i tu je to neko poverenje koje narod tradicionalno ima u svoju crkvu. Tako da, eto, možemo da vidimo na primjeru nekoliko ciklusa tribina koji su izuzetno posećeni, da je to sve stvarno jedna prava stvar. I evo, na kraju razgovora još jednom samo da podsjetimo gledaoce, emisija Blagovesnik će se, znači, u narednom periodu emitovati od 20 sati svake subote do 20:30, pa evo, prva će biti posvećena mladima. Tako je. I oni koje to interesuje mogu pogledati emisiju u tom terminu, a naravno bit će ih je evo i u narednom periodu, pa će gledaoci svakako moći da prate sve to i da verovatno će biti i sugestija i pitanja i vama i na tribinama, tako da će to... Hvala vam još jednom na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus i na ovoj najavi emisije, jer uvek postoje oni koje te emisije tog tipa posebno interesuju.
Vama hvala takođe na dobroj saradnji koja traje svih ovih meseci od kada smo i počeli sa realizacijom ove emisije. Ja verujem da će tako biti i u buduće i razume se, hvala što ste i posvetili minute u jutarnjem programu na ovom ciklusu emisije Blagovesnik. I eto, ostaje mi na kraju, razume se, samo da pozovem naše gledaoce da nas prate i u buduće. Hvala još jednom.